Najprije bih da zahvalim gospodinu Slađanu Bobiću, koji je došao sa inicijativom da se u Pirotu osnovi okružni odbor sindikata uprave. Samo da napomenem ono što vam gospodin Bobić nije rekao, on je nov na mestu predsedavajućeg, tada je bio Njegoš Potežica koji je otišao u penziju i moram da napomenem da je Slađan Bobić, ovde prisutan normalno, čovjek koji želi da konsoliduje sindikat uprave i kao što je i on napomenuo da svuda u Srbiji postoje okružni odbori. Ono što je pričao gospodin Bobić o koeficijentima, o malim platama u sindikatu uprave, nažalost to je u celom javnom sektoru i imaju problema ljudi i u prosveti, u predškolskim ustanovama, pa i čak i u javnim preduzećima. Znači, treba se izboriti za veće zarade, pogotovo u ovoj situaciji kada imamo ovu krizu koja se prelila na ceo svet. Bila je najpre ova kriza oko COVID-a, sada imamo taj rat u Ukrajini. Znači, osnivanjem ovog okružnog odbora sindikat je na dobitku. I veće saveza sindikata u Pirotu, samim tim i ono će biti na dobitku i imat ćemo jednu sindikalnu borbu za veće zarade. Thank you.